I ljudi, dobrodošli u moj novi video. Zasmani malo da bi me čuli lepo. Evo ovako ljudi. Danas je ovo moja prva epizoda Farminga 2018. To jest na telefonu. Farming 18. Evo ovako ljudi, samo da izađemo da vam ja pokažem. Idemo ovdje. Evo ljudi, ja ovdje imam hak. Tako ljudi, vi meni pišite u komentare. Da li vi hoćete, čekaj da me malo bolje čujete. Vi meni pišite da li hoćete da snimam mod ili normalno. Sad na vama je to da kažete šta vi hoćete. I da, pre nego što počnete da gledate nastavak, lajkujte video, subscribe-ujte se, šerujte, recite njima kojim šerujte da isto to urade što sam ja vama rekao. I to bi bilo to. Ja ću danas snimati bez moda. Tako da vi vidite kako to izgleda onako na početku. Inače stvarno se mnogo mučite. Nemate dovoljno para, ne možete ništa kupiti, a mnogo se sporo zarađuje para i tako. Idemo da krenemo, a mi se trebamo da idemo napred, tamo da vidite kako to izgleda ovako. Tako ljudi, sad ću malo da se približim, kliknemo ovo. Inače ljudi, po meni je ovo dobra igrica, skoro najbolja igrica na telefonu. Jer, evo, mi ćemo sad njega staviti na H. Znam da se skidaju pare, ali da vam pokažem šta sve ima. Evo, mi sad ovdje imamo, čekaj da vidim koji je taj traktor. Imamo ovaj Linde, ali za njega još nemam, vidite zbog ovoga. Imamo ovaj, brate, imamo ovaj, znam šta da uradim ja. Tako. Evo ovako ljudi. Imamo ovaj Massey Ferguson. Ovo neki Huliman. Ovo imamo ovaj Deta, ne znam kako se izgovara lepo, ali evo počitajte sami. Znači on košta 97.000, ako bi ga pazio košta bi 72.000. Tako da ljudi ovdje imamo isto neki Zetor. On košta 92.000. Ovaj Holland košta sa 32.000 i ukratko da vam pokažem, evo ovo je po meni najbolji traktor. Imam isto njega, ja imam u onom modu, ali po meni on i ovaj, ne taj nego, ovaj traktor. Njih dvoje su mu najbolji, znači ovaj kombajn već imamo, košta to 45.000, a kad bi ga prodao 108.000. Tako da ljudi možemo da krenemo da igramo, idemo u Equits. Dobro. Idemo sad kod onoga tamo. Faj neka, čekat ćemo da se napuni on. A da mi sad uzmemo ovako ovog. I da njega stavim na H. Da on teret. Ljudi, inače kažete mi da li hoćete da snimate, mislim da ja snimam bez slušalice, jer ja sad snimam sa slušalicama, ne znam kakav je zvuk, pa vas pitam kako vi hoćete bez slušalice ili sa slušalicama. Evo, ja ću malo da pojačam zvuk. Ljudi moji, ajde, mi ćemo sada se vidimo kada ovaj i onaj sve završi. I ljudi moji, evo nas ovaj još uvijek radi, ali nama je ovaj pun, pa tako da vam ja pokažem šta ćemo mi uraditi s ovim. Evo ovako, ja pretpostavljam da ćemo dobiti 79 od ovoga koliko je on sad kupio. Ne, nećemo tu misiju sada radimo. Da, 79. Ajde pustit ćemo da on tamo završi što radi. A mi ćemo ovdje u naš silaz da sipamo.
Inače, ovo ljudi, ovo je jedna od najboljih igrica po meni, što sam ja bio instalirao na telefonu. A vidite ljudi, nije kao u Farmingu 14. Nego odrase i tragovi, vidite. Ali mi ćemo sada ovo da ostavimo tu tako da vidimo što je radi. Koliko mu još to tako? Pola završio već. Ljudi, ovaj video će biti onako 10 minuta tako. 15. Vidjet ćemo. Znači ljudi, samo da vam pokažem, vidite tamo. Čekajte, ja ovog sapira. Vidite tamo ovako pravo. Tamo ono, kao mala kućica tamo. Tamo imate da sipate gorivo i isto imate da stavite kao, da operete traktor ili auto ili kombajn ili kamion. Da, imamo da kupujemo kamione. To vam nisam rekao. Evo ovako neka on sad tu završava. Da vidimo kako će on skrenuti lijevo ili desno da ga ja ispravim. Daj baš da će desno. Desno. Inače ljudi, pošto ovo na telefonu ne možemo gledati iznutra. Ajde ti završao i više to. Da uzmem ja ovog, da mu dođem tamo ovdje ovako. Znači ovaj traktor je vijuškar. Evo ljudi, mi ćemo sad njega malo da podignemo, eto. Odvest ćemo ga tu, da sipamo tu. Inače ljudi nećemo odmah prodavati, nego ćemo skupljati. I poslije odjednom da skupimo spajeve, ali kupimo neke traktore nešto. Kad je bancije tamo. A ja mislim da je najbolje da mi uzmemo, samo onog da vidim. Dobro, da uzmem ja sad ovaj traktor da ostavim tu. I da ja idem tamo da počnem tamo da sem. Znači ljudi, ja bih prvo da kupimo sve mašine koje su potrebne za travu. I da mi počnemo travu i onda da prodajemo mlijeko, a mlijeko je poprilično skupo. I onda da mi uzmemo da radimo s tim i onda ćemo, ja mislim da ćemo lakše zaraditi par. Evo, mi ćemo sad ljudi raditi sa pšenicom. Imamo ovaj kombajn. Samo da vidim, ali imam ja isti za kukuruz, ono. To je ovo negdje. Ja imam za to je za pšenicu. Za kukuruz nemamo. To nije samo za kukuruz, to je isto i za ovaj suncokret. A onaj tamo je za za pšenicu i za ne znam, onako cvijeće, što je ovo? Ovo nije trava sigurno, ne znam kada šta je to. I da imamo isto i ovaj kombajn. Čekaj, preskočili smo ga. Imamo isto ovaj kombajn za kukuruz, ali to je neka druga vrsta. Znači imamo drugi siler za to. Ovo je, kako ja vidim, za krampir, a ovo je za trsku. Da, vjerovatno za trsku. Širjamo mi njega, sada vratimo ovako. Mi ćemo ovo sad parkirati ovdje sa strane. Da vidimo šta ovaj radi. Dobro, on je sad završava. Ajde mi taj zadnji red možemo, mislim predzadnji red možemo sami.
I da vidimo, jesam ja to lepo počela. Ne, nisam. Ma, kako radi? Ja da ne znam da radim to. Evo ovako, ljudi. Pošto smo mi to sad čekaj. Pošto smo mi ovo sad završili, mi ćemo sada idemo ovamo. Eto, probat ćemo da završimo ovaj video sa 16 minuta. Ovo ćemo da ostavimo. Uzet ćemo ovu prikolicu sa ovim traktorom i ići ćemo od pšenice da prodajemo. Ovdje imamo da uključimo samo, onda ide. Da ovdje je najskuplje. Tamo će da ide. Evo ljudi, kao što vidite, ova njiva sa travom, to je sa deteljinom, to je naše i mi kad budemo kupili sve mašine što je za travu, to je detelinu, onda ćemo mi to da uradimo i dat ćemo kravama i onda krave će da daju mlijeko i mlijeko će nama da daju para. Ja mislim to je tu vajda. Da, to je tu. Tu ovdje preko puta. Nema ono tu, ajde. Da, to je tu preko puta. To sam mogu i ja, ljudi. A ne da trošim para opet. Sad ću ja sam. Znači, ljudi, vi mi pišete u komentare da li da snimam sa slušalicama ili bez slušalica, da li da snimam sa ovim. Evo, već imamo 38.000. I po, kako bi rekli drugi, onako, 38.430. Ne znam ja baš taj govor. Znači, vidi koliko si imao, 13 minuta ljudi si imao. Prođe ko ništa, bro. Ja sam očekivao da će imamo više. Inače, ljudi, kad budemo baš onako uigrani u ovoj igri, mi ćemo da... Čekaj da vidim gdje... Aha... Čekaj da vidimo... Vidimo nešto na mapi. Ja sam tu... Kad bi mišljamo, to bi... Kako bi me to igralo, majko? Sad ćemo mi to da vidimo. 1767. Pa da li je to normalno, ljudi? Ovdje je 1838. Moram da se naviknem na to 1000, ne znam nekako mi to. Ajde idemo ovdje što mi je najbliže. Da vidimo ovo šta radi. Završavamo. Dobro. Ja, ljudi. Ja ne stajem kad vozim, ne gledam da li ima auto ili nešto, samo vozim. Četrdeset, 52.480.
Inače, ljudi, ja ću sad ovdje stati. Samo da napunim prikolicu i staću da se odjavim sa klipa. Inače, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Lajkujte, subscribeujte se, šerujte i sve što je moguće odradite. I to bi bilo to, ljudi. Ja se nadam da bi vi to mogli da uradite, jer ne znam, sve je besplatno, ne znam šta bi to bilo teško. Ako niste prijavljeni, ako nemate kanal, možete da se prijavite na kanal. Mislim, da napravite svoj kanal da bi lajkovali i subscribe-ovali drugi i tako, ljudi. Znači, obavezno napišite u komentare da li da nastavim sa ovim gameplayom ili ne, i da li da snimam mod ili bez moda, i da li da snimam sa slušalicama ili bez slušalica. Što ove radi, majko? Ništa, to bi bilo to.